meni je pripala čast da otvorimo šalter za preduzetnike. Naime, kako ja to razumem, jednostavno šalter za preduzetnike, zahvaljujući osmišljenom radu Privredne komore Beograda, koja je htela da poveže i gradske opštine, i grad Beograd, i privrednike, i preduzetnike u gradskoj opštini Vračar. Svi Vračarci koji su preduzetnici moći će da nađu svoj šalter gde će se obratiti za sve ono što im treba, znači i ispitivanje tržišta i unutar Beograda, i unutar Srbije, i van Srbije, sve postojeće regulative koje postoje i u jednom šalteru dobit će informacije koji svi propisi i zakonske normativi vladaju da bi se ljudi koji su preduzetnici brže snalazili na jedan određeni način, brže rešavali svoje probleme kako na početku svog preduzetništva, tako i u trenutku kad možda hoće da pređu s jednog na drugi posao, jednostavno da vidi, fundiranje terena, da li je tržište po određenom poslovima čime se preduzetnik bavi, da li je aktualno, da li možda zaradi na prvi profit. Taj šalter za preduzetnike biće mesto gde će na jedan najbrži način, bez odlaska u komoru grada Beograda, bez odlaska u grad Beograd, jednostavno tu u blizini svog, što kaže, poslovanja, da se obrati i da zadovolji sve svoje potrebe. Vračar, 11. opština koja otvara šalter za preduzetnike na jedan interaktivan, brz način, brzo dobijanje informacije, završavanje svih papirologije može da obavi u dotičnoj opštini. Ovde Njegoševa 77 sa šalterom za preduzetnike bit će svakog dana otvoreno i oni će imati tačno mesto gde se zadovolji sve svoje poslovne potrebe i sve ono što treba da završi, a da mu poslovanje bude adekvatno i uspešno.